Atom na glavi, povređen kuk, noga u gipsu. Bivši zadrugar otkrio detalje saobraćajne nesreće. Bivši učesnik zadruge i fudbaler Lazar Jerermić doživeo je danas saobraćajnu nezgodu, kada je na njegov automobil naletelo drugo vozilo i napravilo ogromnu štetu. Jeremić se ovim povodom oglasio i otkrio sve detalje nemilog događaja, kao i koje povrede su zadobili on i njegovi saputnici. Naime, Lazar je zajedno sa svojom devojkom i njenom ćerkicom krenuo na utakmicu, kada je došlo do saobraćajne nezgode. Krenuo sam na utakmicu, povezla me je devojka, pokupila je mene i njenu ćerku. Bili smo na glavnom putu, upalilo se zeleno svetlo, krenuli smo i kroz sekund se samo čuo jak udarac, svi smo popadali. Čovek se zaleteo iz sporedne ulice i prošao kroz crveno, nije mogao da se zaustavi i direktno je udario u nas, kaže bivši zadrugar, pa nastavlja, devojka je ugruvana na više mesta, ćerkica ima hematom na glavi i kuk je povredila, a meni su stavili kragnu, iščašio lakat i stavili gips na koleno. Hvala Bogu, imamo podnošljive bolove. A od auta nije ostalo ništa, prednja strana je uništena, kao i stakla koja su popucala, zadnji deo kola je uništen kao i točkovi, otkriva Lazar. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.